danas vaš život više neće biti isti. Neće biti isti. Bila sam u kolima kada smo u gotovo filmskoj jurnjavi autoputem Beograd-Niš bežali od osoba za koje se pretpostavljalo da su naoružane. Videla sam toliko službenih beleški u kojima piše ko sve i kako hoće da me ubije. Mnogo je onih koji ovaj trenutak kada ti huligani prete vide kao idealnu priliku da ti se osvete i tako dovedu do privida da su to uradili huligani. Tvoje ubistvo bi dovelo do potpune destabilizacije države, a oni koji se bave kriminalom to odlično znaju i zato na takve i udaraju. Mi smo tu zbog vas. Mi ćemo se brinuti o vašoj bezbednosti. Suočila sam se i sa činjenicom da je velika cena koju sam platila zbog toga što sam svoj posao radila profesionalno, što nije bilo zaštićenih i što nisam pristajala na kompromis. Od danas vaš život više neće biti isti. Mi smo tu zbog vas i mi ćemo se u buduće brinuti o vašoj bezbednosti. Ne znam da li je opasnost prošla. Rečeno mi je da o tome moram da ćutim jer je situacija ozbiljna i opasna. Ćutala sam i živela s tim saznanjem skoro 3 godine. A onda sam odlučila da sve što znam napišem. Ovo su delovi knjige Insajder, moja priča. Posle istraživačkih serijala koji su protresli Srbiju, profesionalnog ugleda i svih važnih novinarskih nagrada koje mogla da dobije, Brankica Stanković mora da živi sa stalnim policijskim obezbeđenjem. O stvarima o kojima je morala da ćuti zbog bezbednosti, onima koji su kupili snajper da je ubiju, onima koji su priželjkivali da više nikada ne radi, o tome kako je preživjela psihički i fizički, kao i o tome da li u Srbiji zaista postoje granice koje se ne prelaze i teme o kojima se ćuti. I zašto je baš tu počeo Insajder? Brankica je progovorila u knjizi. Određeni delovi ove knjige imaju toliko elemenata trilera i nekih akcionih filmova da polako to stvarno u nekim delovima prelazi u naučnu fantastiku. I nadam se da će ljudi da shvate da su to samo faktografski poređeni događaji iz Brankicinog života. Knjiga počinje kao najbolji triler. Znači, na prvih nekoliko strana prosto vas obuzme ta činjenica da ćete do kraja knjige vi pročitati ime ili shvatiti ko su ljudi koji jednoj osobi iz vašeg najbližeg okruženja, ne samo kolegnici, već posle toliko godina i na neki način prijateljici, prosto radi o glavi. I taj triler se pretvori u njen život. Subota, 5. decembar 2009. Od danas vaš život više neće biti isti. Mi smo tu zbog vas i mi ćemo se u buduće brinuti o vašoj bezbednosti, jer je vaš život ugrožen, saopštio mi je jedan od policajaca na sastanku u prostorijama MUP-a Srbije. I slušali smo neke stvari za koje jednostavno svaki normalan čovek nikada ne bi želeo da čuje u životu. Taj dan kad smo mi odlazili u MUP, ja sam se iskreno nadao da su oni stvarno nama želi da odgovore po zakonu o dostupnosti informacije, da nam dostave te neke podatke koje smo im tražili. Na drugoj strani, strahovao sam da možemo, na kraju, da ishod može da bude ovo. Praktično, Brankici danas život uništen na neki način. Međutim, vi jednostavno se nalazite u nekom koloseku vremena tog jednog jedinog dana i shvatate da nemate praktično kut. Od 2004. do 2009. godine, kada Brankica Stanković dobija obezbeđenje, Insajder je uradio serijale o ubistvu i pozadini ubistva premijera Đinđića, o iznošenju novca na Kipar tokom ratova i sankcija, o tome kako su srpski biznismeni u to vreme zaradili svoj prvi milion, o fudbalskoj mafiji, o korupciji u nadležnim institucijama, o pljački putem privatizacije. Radili su i serijale o korumpiranom sudstvu i pravosudnoj mafiji, o zločinima u kojima je učestvovala služba bezbednosti i o tome kako nikakve reforme nije ni bilo. Spisak onih kojima su se zamerili iz sfere biznisa, politike i podzemlja bio je poduži
iako su mnogi u prvom trenutku pomislili da joj je obezbeđenje dodeljeno samo zbog huligana o kojima je Insajder u tom trenutku radio serijal. U knjizi saznajemo kako su Miša I Mira, novinari koji su od početka u Brankičinom timu, reagovali na činjenicu da ona dobija stalnu policijsku pratnju. Taj dan je jedan od najužasnijih dana u mom životu. Da ste s jedne strane suočeni sa tako strašnom činjenicom, a s druge strane ide emisija I ona uporno insistira da mi radimo. Kao mora da se spremi druga epizoda, mora da ide, mi smo u montaži. Brankicu svi znaju onako kao osobu s kojom njoj ne možete naređivati. I mi smo tu na ulazu u 92-ku krenuli po cigarete, ja ne razmišljajući šta zapravo obezbeđenje znači. I neki onako neprijatni policajac je počeo da viče na nju. U tom trenutku shvatite da sa njima nema rasprave, da je to. To rešenje koje je tada izgledalo kao trenutno, danas se pretvorilo u nešto što već traje 3,5 godine. Mnogi su mislili da je to kraj Insajdera, jer je bilo nemoguće raditi pod stalnom policijskom pratnjom, snimati sagovornike, sastajati se sa izvorima. Ipak, u situaciji koja je izgledala nemoguća, uspeli su da sačuvaju emisiju, a tim novinara je proširen. U knjizi Brankica kaže da joj je bilo žao da digne ruke od emisije koja joj je promenila život, I u pozitivnom I u negativnom smislu. Ne da ukinu Insajder, što bi možda neko uradio, ali onda bi to bila pobeda ovih koji prete, nego da prošire taj tim. Ali za mene, kako god, šta god, sad, do kakve god promjena došlo, za mene Insajder je Brankica, to je to. Mnogi ljudi znaju o Insajderu, znaju kako mi funkcionišemo, ali nemaju uopšte ovoliko detalja I nemaju uopšte predstavu u kakvim smo baš uslovima mi radili. Tako da mislim da je to jako važno da se sve to sublimira u jednoj knjizi. I onda otprilike postaju jasnije neke njene reakcije I postaju jasan način na koji smo radili I zbog čega smo tako radili. Iz službene beleške MUP-a Srbije, koja je objavljena u knjizi, vidimo ko je naručilac I ko je trebalo da je likvidira. Ta činjenica je verovatno najplastičnija u čitavoj knjizi. Ta činjenica pokazuje u kojoj je ona opasnost. Bila ili još uvijek. A onda kad sam pročitao knjigu, recimo tog dela se potpuno jasno sećam da sam samo onako zamislio šta bi ja radio u toj situaciji kad čujete da je neko kupio snajper I da neko hoće da vas ubije. Mislim, ne znam, sedite kući I šta onda? Ono što zapravo jeste noseća priča u knjizi, policija skuplja različite operativne podatke na drugačiji način. Mi smo onda ušli u neko presabiranje šta se hronološki u kom trenutku kako dešavalo. Ispostavilo se da je osoba koja je trebalo da puca zapravo u jednom periodu živela iznad nje. Tek kad to vidiš, tebi postane jasno sve ostalo, zbog čega se drži tolika frka, zbog čega je tu 10 ljudi non stop ili 40 ljudi, zbog čega su tu konvoji, zbog čega otvaraju vrata, zbog čega idu pred njom, zbog čega mora da im se javlja svaki čas gde god da pomisli da krene. Posle operativnih saznanja da su snajperisti koji jure njenu glavu u Beogradu, Brankica je morala biti izmeštena iz grada. To je možda bio jedan od najtežih trenutaka sa kojima se suočila I profesionalno I lično. To je bio jedan taj period koji je bio užasno ozbiljan. To je period kada se saznalo za snajper I bilo je... Onako, tu je bilo nekoliko baš strašnih dana koji su nam se dešavali. Prosto Brankica nije mogla da bude tu. I niko nije smeo da zna gde je.
prošireni tim Insajdera, dakle, radi prvi svoj serijal. I u poslednjem trenutku, kad imamo gomilu materijala, kad imamo gomilu informacija koje treba složiti u neku smislenu priču, nama se saopštava kako Brankica ide na seminar. I mi smo bili u blagom šoku. Oni nisu hteli da nas plaše, a zapravo šta su pozadine dešavalo saznemo, mislim, saznali smo i tada, ali celu priču saznemo tek u knjizi. Tu informaciju nije mogla da saopšti ni najužoj porodici. Otišla je da večera sa rođacima, bilo je badnje veče. Mrzela je činjenicu što čak i oca mora da laže. Večeramo. Meni je u glavi to da već preko sutra moram da otputujem, a da ne smem da kažem zašto. Idem na Kopaonik, baš sam nešto umorna, idem na par dana da malo dođem sebi. Što tako odjednom? Pa jeste li završili serijal? Pita me jer zna da uskoro treba da počne emitovanje. Jesmo. Pa super, idi malo da se odmoriš. Malo je falilo da opet počnem da plačem, ali nisam. Pričala sam neke gluposti i jedva čekala da dođem u stan i da budem sama sa sobom. Ono što je meni najemotivnije u toj knjizi bilo i gde sam stvarno otplakala, su momenti gde Brankica razgovara sa svojim ocem i gde Brankica razgovara sa Veranom, gde odjedanput od te jedne osobe, od jedne novinarke koja prati svoju ideju, koja ima svoju misiju, koja radi svoju misiju, taj tim koji je prati, sve se tu dešava i tako dalje, to je gotovo na nivou fikcije. Mislim, kao da se dešava u nekom fantastičnom igranom filmu. Odjedanput to postaje jedna, to je nečija ćerka, to je nečija prijateljica, to je nečija saradnica. Bila su to mnoga previranja u njoj unutra. Nije ona dala da se to vidi. To je suština. Nisam ja ni mnoge stvari koje su opisane u knjezi znala u tom trenutku kada su se dešavale, jer kako to život namesti, meni su se neki ključni privatni trenuci u životu dešavali, na primjer rođenje deteta u trenutku kada ona dobija obezbeđenje. I onda nas je to negde udaljilo, ali ona sa nekih nemogućih lokacija zvala u tom trenutku da vidi šta se dešava sa mnom i sa bebom. Tek u knjizi saznajemo gde je prvo bila izmeštena. Prvi put puštamo snimke snimljene na tajnoj lokaciji. Mi smo morali da komuniciramo sa njom i onda znate kako pričate s njom telefonom i pazite, a ne pitaš je gde si. Ne pitaš je dokle si stigla ili kada stižeš, ili dolaziš u Beograd, ili se, to su zabranjena pitanja. I pokušavali smo telefonom, Skype-om, na sve moguće, mailom, dakle na sve moguće načine da iskomuniciramo, da prosto završimo posao. Pošto to nije išlo, doneta je odluka da se mi pridružimo Brankici. I tek tad nam je zapravo shvatamo o čemu se tu radi. Ekipa Insajdera joj se pridružuje, ali tek kad je na sopstveno insistiranje prebačena u jedno mesto u blizini Kopaonika. Ja sam odlazila da se vidim s njom, moja porodica uopšte nije znala gde ja idem. Tako je, ne znam, nije nama niko dao to uputstvo, ali mi smo osjećali tu situaciju kao takvu. Kad smo došli tamo, krećemo odmah da radimo, pošto treba da krene emitovanje. Tu je bilo ne znam koliko ljudi iz obezbeđenja, više ne mogu ni da se setim, ali bilo ih je prilično. I bili smo samo mi tu. I možda mi je zbog toga još jezivije sve delovalo. I oni koji imaju tu neku rutinu ustajanja, proveravanja, prozora, vrata, mislim, to mi je onako bilo prilično dramatično. I to je recimo trenutak u knjizi koji, dok sam čitala, ponovo sam se naježila, ponovo sam se potresla onoliko koliko sam bila potrešena u tom trenutku. Dakle, to je trenutak emitovanja, početak emitovanja prve epizode. Ja u tom trenutku se tresem, grizem nokte, veoma sam nervozna. Nisam očekivala ovoliko reakcija, nisam verovala da Insajder izaziva baš ovoliki haos. Rekla je izgledajući kao da će svakog trenutka da se onesvesti zbog tolikog pritiska. Istovremeno sam imala potrebu da je zadavim i da je utešim. Irena, ovo je ništa. Ovo je tek početak. Sada moraš da budeš spremna na sve. Mnogi će te mrzeti, mnogi će početi da ti rade o glavi, da te pljuju po medijima.
Možeš da ostaneš iznad svega toga i da nikako ne poklekneš. Ti samo radiš svoj posao. Nema prostora ni za kakvu, ni najmanju grešku. To je onaj pritisak ogroman koji tu postoji, koji imate, recimo, pred emitovanje serijala. Da nije bilo te njene, ja moram da kažem i nadam se da nije prejako ludačke energije, Insajder ne bi postojao. I na kraju je ispalo dobro to što je ona procenila da Insajder treba da opstane. Možda je to nju i sve ljude koji su radili Insajder zapravo i zaštitilo. I dok je na 92-ci glavna priča prodaja televizije, ispred zgrade se pojavljuje još jedna promena, crvene zavese. Uklonjene su na Brankičin izričit zahtev. Zaposleni nemaju pojma o čemu se radi. I sami Insajderovci su u prvom trenutku bili zbunjeni. Prosto u jednom trenutku se pojavljamo ispred zgrade B92 i tu su crvene zavese plišane ovako oko ulaza. Ja znam da sam ja bila onako šokirana šta je sad ovo. Onda mi kažu da je to zbog Brankica. Onda sam još u većem šoku. A zavese su postavljene zato što je u Beogradu snajperista. Sjeća se da su ljudi komentarisali, niko u stvari nije znao zbog čega se te zavese postavljaju ovde. To su bile neke crvene zavese. Znam da su čak bili neki komentari prilično zluradi. I onda mislite, ma daj, kao da li stvarno moguće. A onda kad čitate knjigu, vi shvatite koliko su to ozbiljne pretnje bile i koliko je njoj stvarno ono vrlo ozbiljno bio ugrožen život. I evo ispričat ću vam jedan primjer koji je možda paradigma čitave situacije, gde mi sedimo u jednom kafiću i dogovaramo dalje kako ćemo raditi neku emisiju. I naravno taj prvi prsten obezbeđenja se nalazi oko nas. Onda izvan, odmah pored stakla, se nalazi drugi prsten i ja već vidim tamo neke ljude za koje sumnjamo da je treći prsten za koje smo posle shvatili. Jednostavno, osjećala se neka jako ružna atmosfera. Kasnije smo saznali da su u tom kafiću isto sedeli ljudi sa debelim kriminalnim dosijejima. I meni je taj dan bio strašan zato što sam to shvatio i imao sam sliku toga u tom jednom trenutku. Međutim, Brankici je takav svaki dan. Ja moram da priznam, bar polovinu tih stvari ne bih izdržala. Ali sam bila prisutna kada se ona lomila, kada smo sedele zajedno tu u restoranu nedaleko od 92-ke. I onda pomislim, Bože, ok, ja sam tu kao prijatelj da je sasluša. Ona se jako teško slomi. Znam da kad to pokaže, mnogo joj je teško. I sad kako da joj pomognem? Vi imate situaciju iz koje ne znate kako da izađete. To je strašno. Znate, kad nekad gledate to iz privatnog ugla, onda poželite da Insajder uopšte ne postoji. Baš zbog tog haosa koji je negde doneo. Mislim, idete toliko daleko, ja kažem, to je ono neko bogohuljenje, pa kažete, hajde da ga ubijemo. Mislim, hajde da ga uništimo. Ako je ovo što ti živiš cena koju treba da platimo, ja neću da je podržim. Bilo je situacija kada je bila rastrzana emocijama prema svojim najbližima, koji su joj nedostajali dok je bila izmeštena iz Beograda, i neumoljivog zahteva članova obezbeđenja da napusti Beograd što pre. Pošto je ona uspela nekako da izmoli obezbeđenje da je dovedu malo u Beograd. Ja mislim da je u tom trenutku oko 70 ljudi bilo angažovano tu oko zgrade i na raznim lokacijama. Oni su gledali da naprave neku organizaciju, jer su morali da krenu odatle. I to nije nikako bilo mesto na kojem je ona tada trebala da bude. Ali prosto ona je želela da spava u svojoj kući, da donosi svoje odluke, da ima svoj izbor u životu. I meni je to se onako, prosto u tom razmišljanju, da li da sluša njih ili da sluša sebe, prosto se onako pala je i rasplakala se, i to je meni onako bila jedna strahovita scena koja mi onako govori koliko je strašna situacija u kojoj živi.
Mira tek godinu dana kasnije od članova tima obezbeđenja saznaje da je tog dana, kada je Brankica bila rastrzana između obaveze da prati uputstvo obezbeđenja i želje da ostane u Beogradu, najverovatnije bilo pripremano Brankičino ubistvo. Sekula im opisuje svaki detalj tog događaja. Idu paralelno sa mnom i otvara se zadnje staklo na automobilu. Onaj što je bio na mestu suvozača sada sedi pozadi, otvara prozor i gleda ko je u mojim kolima. Brankica uvek sedi pozadi, a tu su zatamljena stakla. Trebalo je stvarno da Brankica već tada bude u kolima. To na trenutke deluje kao neki film da gledate. Prosto onako neverovatno, a pritom se sećate mnogih stvari koje niste... Shvatate pozadinu mnogih stvari koje niste znali. Mislim da ima jedan sjajan deo u knjizi gde Ročko kaže njoj: Miko, toliko toga si uradila, zamerila si se mnogim. Dakle, ne preti tebi opasnost samo od, ne znam, tih i tih ljudi. Prosto, spisak je mnogo duži. To je isto jedan, onako, jeziv trenutak u knjizi. I opet, kao u filmu, insajderovci pre zvaničnog obaveštenja od nadležnih organa bivaju upozoreni da otkažu put koji su dugo pripremali. Mi smo napravili jedan takav kurs gde bi mnogi svetski poznati treneri došli u Holandiju da nama prenesu svoje znanje kako bi mi kasnije to prenosili mladim novinarima. I, nažalost, to je već nekoliko puta bilo pomerano. A pomerano iz razloga što je Brankica morala pre toga da se izmešta na razne sigurne lokacije. Međutim, dolazi ta vest da se nešto tamo sprema. Uskoro im se to i zvanično saopštava putem službene beleške koja je objavljena u knjizi. Kada smo saznali šta je sve stajalo iza čitavog tog plana, ti kao jedan čovek i pojedinac se potpuno osjećaš nemoćno. Zato što dok se ne reši uzrok tome i uzrok problema, lako je otklanjati ili se starati samo o posledice. A to je kod nje slučaj. Šta je meni bio najstrašniji moment, jedan od najstrašnijih momenta u knjizi? Posle jednog suđenja na kom su advokati insistirali da se ponovo prikaže čitav taj čin i pevanja pesme i te lutke i svega. Ja sam imao osjećaj, znači, kao da je žrtva silovanja ponovo suočena sa činom svog sina. Na tom glavnom pretresu, kako je tada objavljeno na sajtu B92, rekla sam, uporno me pozivate da se pojavim kao svedok, iako ja nisam svedok jer nisam bila na utakmici. Na sva pitanja da li sam se osjećala ugroženo zbog poruke proći ćeš ko ćuruvija, već sam odgovorila u iskazu policiji i u istrazi. To ste mogli da koristite jer nemam ništa novo da kažem. Niste to koristili jer vam je cilj da me izložite linču advokata koji brane huligane, kao i da me naterate da budem u istoj prostoriji s onima koji su mi pretili. To, nažalost, pokazuje još jednom da je ovo sistem koji štiti huligane, nasilnike i one koji prete. To su potpuno bile nadrealne scene u Palati pravde, zato što se nama dešava da mi stojimo kao ekipa i sada stoji u hodniku i u istom trenutku pored vas se nalaze takozvani huligani ili pripadnici kriminalnih grupa koje su tu šetaju između vas i koji komentarišu suđenje koje se gleda kroz jedan prozor tu, pošto je tako bio okrenut hodnik i prozor se videla da Brankica sama sedi sa tim, pored advokata, da sedi sa svi tim huliganima unutra u sudnici. I sad to u meni, naš proizvodi prosto želju da naš je zaštitim na neki način. Što ja ne mogu, mislim. Staviti nju u tu poziciju da to gleda iznova i iznova i da je iznova pitaju a kako se vi osjećate u ovom momentu? Da li se vi osjećate ugroženo kad vam pevaju? Šta se već pevali?
Više od 3 godine niko osim nje nije znao baš celu priču o tome koliko je ugrožena, kada je sve bila ugrožena i kako se osjećala. Ti to ne vidiš nikad na nje. Mislim, okej, skapiraš da se nešto dešava ono, kao prosto iz pogleda i... Znači, imaš sastanak u, ne znam, kafiću i samo u jednom momentu njoj pogled odluta na nove momke iz obezbeđenja i da se nešto u tom momentu dešava. Ali to je otprilike sve što mi vidimo na površini. Ja mislim da je bilo jako važno da ona to napiše i ja lično verujem da ona sela i napisala je prvi put ono sve što je osjećala i nije mnogo razmišljala. Mislim da je to bio ono kao proces samo kao potrebe da sve to kaže. Ma koliko je bilo teško da prolazi kroz neke trenutke i da se otvara kako je njoj bilo, ne znam, kažu ti ja sad spakuj kofere, za 2 sata mi idemo, ili kao evo službena beleška, baš je neko kupio snajper da te ubije, pa sad opisati taj trenutak kako se osjećaš. Mislim, to je strašno, ali mislim da je možda bilo potrebno i da će možda ona izaći iz neke faze kad je to napisala, kao eto, kako da kažem, ispljunula je, možda će joj biti malo lakše. Ja sam imala veću dilemu oko toga koliko će ona na taj način da ugrozi još više sopstvenu bezbednost. I mi smo nekoliko puta razgovarali na tu temu da bi to moglo da prosto bude loše po nju. Ali kad poznajete Brankicu, onda shvatite na kraju da ona... Da je negde ona uvek svoju bezbednost i u onome što je poznato javnosti stavljala na drugo mesto. Znači, na prvo mesto je pre svega bila istina. Znam da se Brankica ne kaje, to se vidi iz knjige. Brankica se ni u jednom trenutku ne kaje i ja mislim da ne treba da se kaje, zato što mislim da je Insajder stvarno pomerio granice. Pogledam šta bi bila alternativa onome što sam radila. Jasno mi je da nisam pogrešila. Možda bih danas bila slobodna i bezbedna, ali emisija Insajder nikada ne bi bila ono što jeste. Kad se knjiga pročita, čovjek se prvo stvar koju se zapitaš, pa šta je sve njoj trebalo? Šta joj je trebalo da se svim tim temama bavi, da sve te ljude intervjuiše, da sve te činjenice kaže? Možda njoj kao ličnosti, kao osobi i nije trebalo, ali nama svima jeste. Jer neke stvari koje je Insajder pokrenuo, neke teme koje su se prvi put to čule, su danas činjenice koje se prihvataju kao takve. Da nije bilo Insajdera, možda bi neki ljudi kroz nas, kako to, svoje medije, svoje spinove, svoje priče, pa nije to baš tako, pa nije to baš ovako, e baš jeste bilo tako. Nadam se da će ljudi koji budu pročitali ovu knjigu shvatiti da te muke nisu Brankicine muke, nego da su to muke Srbije. Dok se takve neke stvari ne budu rešavali ekspresno u ovoj zemlji, ova zemlja neće moći da ide napred. Poražavajuće je za zemlju u kojoj živiš da se to dešava jednom čoveku, ženi koja samo nema tu informacija, ona se od toga obogatila ili na bilo koji drugi način okoristila. Cela redakcija je radila zato što je želela samo da na najprofesionalniji mogući način odradi svoj posao i da se upusti u Srbiju istraživačko novinarstvo. I eto što dobijete. I to je meni poražavajuća stvar. Ali dobro da javnost Srbije kroz ovu knjigu shvati kroz šta smo mi sve prolazili. Za skoro 4 godine od kad je tadašnja autorka emisije Insajder Brankica Stanković dobila stalnu policijsku pratnju, mnogo toga se promenilo u redakciji Insajdera. Iako su mnogi mislili da će oni prestati da postoje, proširen je broj ljudi koji rade emisiju,
i novi serijali se prave pod znakom starog brenda. Brankica je još jednom pokazala da je Insajder emisija koja pomera granice i da će, ako je neophodno, porušiti sve što je do tada važilo kao standard, ukoliko će nametnute norme sputati u onome što je naumila. Sve što je preživjela, opisala je u knjizi, u kojoj ni imena nisu izmenjena. Ta knjiga je istovremeno i udžbenik novinarstva i hronika čitavog ovog vremena, koji još uvijek traje, i jedna vrlo, vrlo lična ispovest. Vi se prosto osjećate, kad to čitate, osjećate se kao kao da postoji jedno malo ostrvo i kako oko njega pliva blato. Ne znam kako to može da se promeni. Nikad to ne prestaje, kao sutrana se Brankica probudi i odjednom nema ljudi iz obezbeđenja, crkuću ptičice i odjednom se radi kao nekada što se radilo. To kao nekada neće više biti nikada. I kada se svi ljudi iz obezbeđenja ne povlače odjednom, to sam uspela da shvatim. Negde sam naivno verovala da će baš tako biti. Strašno mi je to što ona, za nju ta knjiga nije završena. Poslednja stranica nije poslednja stranica onoga što će... Brankica će sad kao to poglavlje da zatvori. Ne, to traje. To je kraj jedne epizode Insajdera. Bez obzira na sve, bez obzira na pravi pakao koji mi se dogodio sa životom, ponovo bih uradila isto. Jedine granice su one koje čovek sam sebi nametne. I dok, kao po nekom nepisanom pravilu, život prolazi u pravljenju planova i razmišljanju šta je najbolje, neke stvari su se jednostavno dogodile i dovele do odluke da sam spremna za novi život. Sve je ostalo zapisano i više ništa neće biti isto.